vanredno izbacivanje, javno saopštenje produkcije. Ovaj zadrugar odmah da napusti reality Veliki šef je danas zadrugarima poslao pismo nakon odlaska mentorke Goce Džehverović, koje je pročitao ovonedeljni vođa Stefan Karić. Dragi zadrugari, Čorba je pre mesec dana ušao u zadrugu kao poklon, a sada je vreme da on napusti kuću, pročitao je pismo Stefan. Čorba se zahvalio velikom šefu i svim novim zadrugarima sa kojima se združio. Zadrugari su bili u neverici. Čorba je rekao da mu je drago što je upoznao Mensura Ajdarpašića, a Franu Pujasu je poručio da ga Karije čeka napolju. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.